Osvaja se sad Stara planina, sve je više, videli ste juče, sve je više ljudi koji vole da idu gore, ali levo i desno ima mnogo smeća. Je li to vaša obaveza ili nije vaša obaveza? Ko će to da plati da se to odnese? Ne znam. Mi smo na Staroj planini što se tiče tih nekih... Kontejnere su u selima, a na putu? I sela postavili kontejnere, uredno to čistimo, a na putevima ne znam, a što bi neko na putu bacao? Ranije su bili spomenici kraj putaša, a sad su smeća, deponije kraj putaša. Dobro. Ne znam šta da vam kažem, da na svakih 100 metra postavimo kontejner, pa ko će da pokupi to po Staroj planini, Stara planina, bre. Malo pre ste mi rekli, što mi je bilo drago da sam dobra s gradonačelnikom, a ja ću sad da vam vratim loptu, vi ste dobri s gradonačelnikom, svakog utorka se viđate, razgovarate kolegijom, pa pitajte ga da malo njihovi komunalni inspektori, recimo, evo ja ću stalno da objavljujem koliko su kazni izrekli ovima što prave deponije. Znači, imat ćemo rubriku komunalni inspektori na terenu. Evo, predložite gradonačelniku, vi dobro stojite s njim. Da, pa ja se nadam i poštujem gradonačelnika i puno toga dobro gradimo zajedno svi kao neki tim. Ne znam što to pitanje meni je, ali... Vi na kolegijemu da kažete. Ne, da, ja sam zato da se i kažem, malo pre sam neko ponavljam, dobre treba nagraditi, loše treba kazniti, kazna je zaslužena i gotovo. Evo, obećavam da ćemo objavljivati. Da, nego sad ući ćemo neku priču koju mi dovoljno ne znamo, dakle, ja znam otprilike da ima 4-5 komunalnih, ne znam, možda i ja grešim, koliki je broj komunalnih policajaca, šta oni sve imaju u opisu posla, šta oni sve trebaju da rade i koliko na kraju imaju vremena da upravo rade to o čemu mi pričamo. Dobro, neka rade u radno vreme, ne mora se potrebno rade. Tako dalje. Mislim da ih ima malo, da ih je nedovoljno i da ne mogu na kvalitetan način da taj posao odrade. Zato kažem, komunalna milicija sad ima. Ovo je policija, komunalna milicija. Nemamo bi bilo neko rešenje ili bar pokušaj da se stvari drugačije dešavaju, da se rešavaju. Kažem, ne verujem da ima dovoljan broj komunalnih inspektora i da oni mogu... Narod je najosjetljiviji kad ga kaznite po džepu. Tako je, ali bi najbolje bilo da mi ne radimo to što radimo, da ne radimo to što ne treba da se radi, da ne pravimo gluposti kada im nije vreme i onda ne bi bilo potrebe. Ali ako pravimo gluposti kad je vreme, onda komunalni inspektor dođe, pogleda smeće, vidi po dvorištima ko je šta radio, dođi i kaže dobar dan, vi ste bacili smeće, to platit ćete ako ja parkiram na nekom mestu gde... Ali je dobro da je taj procenat takvih sve manji i manji i da idemo u nekom pozitivnom pravcu, pa će valjda biti kakvi smo bili, sad smo super, ja sam stvarno zadovoljan. Ja sam vama pričao, ajde da ukradnemo još neki minut. Evo, završavam. Ja sam vama pričao da dođete kod mene na terasu, pa sam rekao ima i peglane kobasice, pa ćemo da se mi dozgo da snimamo crveni trg. Da. I domaću. I domaću, da. I vino i rakiju. Dobro. Nisam Toma Nikolić, ali ima i nešto domaće rakije. Meni je to nešto što je veličina Pirota, ne znam, u zadnjih 50. Radili smo mi, gradili svašta i hale i bazene i sad ovo i taj trg. Ali da vidite koji je broj ljudi na trgu, to je nepregledna masa, to je kad gledate dosko kao mravinje. Nekada nije bilo tako. Znate li koliko je ljudi sad na kebi? Tu je bila Dragoševa ulica, tu je bilo prosuto ulje, tu su bili kamioni, tu su bili automobili, tu je bilo dima, tu je bilo užasa, tu je bio mrak, trg je izgledao nekako ovako, tamo je bila ona luda pepeljara. Dakle, Pirot je dobio neki imidž, neki šmek, neki dušu. Zahvaljujući tom gradonačelniku o kome neko kaže ovako, neko priča onako i tom timu koji sam malo prepomenuo, Pirot nije više onaj stari Pirot, nije ta Đinjićeva kasaba šta je bilo. Prokleta avlija. Pirot je sad prokleta avlija, Pirot je sad jedno lepo, divno, malo mestašce, izvanredno za život, sa pristojnim platama u prvih 10,
E, bili smo u zadnjih 10. E, sad i to ne valjaju, pa dobro, ajde onda da se opresimo. To je druga tema, za kraj. Ajmo, okej, ja... Ali, ne, hoću da vam kažem da, da mi je to bilo važno, da, da snimite to, da vidite te ljude dole. Znači, ljudi su najzad iz svojih domova, gde su bili zatvoreni u to vreme, nikog nije bilo u ulicama, izašli na jedan trg, drugi trg, kej, ovde, onde, sve je prepuno, kafići. Dobro, kafići, ja sam uz kafiće odrastu. Meni je to lepa stvar, neko možda kaže, a, deca nam po kafićima. Deca ako su dobra, dobra su i u kafićima, ako su loša, loša su i u biblioteci, cepat će knjige. Pa cepat će knjige onda u biblioteci. Da. Tako da, to je taj neki šarm koji Pirot ima i koji treba da ostane. I meni su to velike stvari. Sve ovo, imaš pare, izgradi, uradi, napravi ili ne napravi. Ali smo dobili neki stvarno lep, lepu patinu, kako se zove to kad dobiješ nešto. Za kraj, ako mogu da ja napravim svoj neki utisak, na sličan način, mi smo Piroćanci, nemamo drugi grad, nemamo apsolutno često želju da budemo neko drugo mesto, ovde nam je najbolje. Ja kad želim da zavolim Pirot, odem u Babušnicu. Tako je. Pratim si, voliš Pirot, da te nisi. Tako da, ovaj vaš način razmišljanja je ono pravo, ja razmišljam na isti način, to se vidi na portalu. E sad ovaj razgovor pod ostalog ima za cilj to da malo menjamo shvatanja, način ponašanja. I molit ću vas da čuvate kej, da otvorimo prostore na keju za još mnogo toga, da, kako se zvaš onaj deda što je prodavao perece, da ima sladoled, da klupe budu zdrave, da su kontejneri, odnosno korpe ispražnjene, da ošišate ono žbunje. Dakle, to su pirotske vrednosti, kao što pričate za kej, za trg. I hvala vam za ovakav razgovor. I ja stvarno želim da ljudima prenesem tu neku pozitivnu energiju, pozitivno razmišljanje. Ajde da ne radimo ono ružno ako nije baš preka potreba, a nije preka potreba. Možemo da živimo ovako lepo, da sređujemo, da... A što se komunalca tiče, mi ćemo dati i dajemo sve od sebe. Apropo, i nekad igraš utakmicu, daš sve od sebe i izgubiš. Možda smo mi srce na terenu od ovih utakmica koje ste pominjali i izgubili. Ali borba sa smećem je svakodnevna, borba sa zelenilom svakodnevna. Mi svaki dan radimo jedno te isto. Jednog dana možda smo i pogrešili, ne sporim. Ali je namera dobra, samo ispravna. I želim da svi imamo takvu neku nameru dobru prema Pirotu, prema nama. Daj da budemo, šta nam fali da budemo lepi, ispravni, fini, uljudni.